U jednom elitnom restoranu. Živiš sad taj život i... Živimo. Reci mi onaj... Kako je to? Jel si mogao zamisliti prije 60 dana, 90, da će ovako sve biti? Nisam ja mogao zamisliti da će biti blizu ovog. Ja sam mislio da će ja biti opet taj Elmedin, isti Elmedin, živjet na selu i to je to. Ostao sam isti, živim na selu, ali se puno poboljšali uslovi. Iz tog razloga više novca imam, veće mogućnosti imam, više imam vremena za obilaziti Bosnu i Hercegovinu i širi region. Meni je ovo nešto predivno, da sam sanjao ne bi mogao bolje sanjati. A onaj, može se sad zamisliti, idete Jana za Bosnu, auto se moralo svaki jeli, pumpa stajati, voda. Jesi zamisli, prvo je li ona mogla zamisliti da će tako na kraju uspjeti? Nije niko ovo. Svi smo mi nešto razmišljali, ali nismo bili ni blizu ovog. Znali smo da će se znat za nas, ali da će se ovako znat, nema šansi. Evo, gdje god dođe, danas nisi mogao proći čaršijom bez slikanja. Kako, ali ti se svakom staneš, pozdraviš, uskaš, nisi se uobrazio. Ja znam da je to moja publika, to su ljudi koji mene podržavaju i žele sliku, ja ću uvijek dopustiti tu sliku. Jer meni nije problem uslikat se s bilo kim, ko želi sa mnom sliku, ja sam isti bio. Kad sam gledao Acu Lukasa, može li slika ono, pa da. Se uslikavam sa njim. Evo, sada se i družite. Sada, kako se to okrene, a? Pa, sad smo dobre kolege postali. Onaj, sutra, znači, večeras daješ te krupne pare, to ćemo sve vidjeti, onda sutra ide jedan veliki odmor familijarni. Tako je, veliki odmor ide dole prema Hercegovini. Idemo, znači, prvo svraćamo u Konjic na Janjetinu. U Jablancu, znači, sedmica čuvena. Ide. U sedmicu na Janjetinu, zatim ćemo dole krenuti prema Mostaru. I dole dostajete par, da. I blagaja i... Kravice, sve. Ništa se još ne zna, pošto nećemo sad sve otkrivat ljudima. Ja, ali ono, hoću da... malo iznenađenja. Hoću da kažem da ćeš da pokazuješ ti nekako na kraju... Pokazuješ ljepote Bosne u svojim klipovima. Pa moram pokazati, zato što je Bosna, obišao sam... Evropu, hajmo reći, dobro, dobar dio Evrope. Obišao bio si Katar, da. Ali nigdje kao u Bosni. Nigdje kao u Bosni. Ja kad dođem kući, bilo gdje da budem, razrahatim se. Srce puno. Ništa, onaj, mi te pratimo dalje, a jedva čekam večeras ta iznenađenja da vidimo. Tako.